pre izvesnog vremena videli ste spot za pesmu U našeg Rajka golema svirajka. E sad, ja neću da vam otkrivam ko je glumi u tom spotu, ali ću vam zato reći ko je pevo u tom bendu, to jest u toj pesmi. Sa nama je Aleksandar Milčev iz Vesele mašine. Zdravo! Zdravo! Hoćeš da nam kažeš kako je nastala Vesela mašina i šta je u stvari Vesela mašina? Hoću, ali prvo moram da ti kažem da nije pevo, još uvek peva u Veseloj mašini. A, izvini. Da, mislim, pa ja sam jednog dana cepao drva tamo negde po košutnjaku i onako u fazonu ceca ili dok si mlad i to. I onda je Boža prolazio onako pušaka i video me je na ulici i on je rekao, jeli dečko, ti znaš da pevaš, ja sam onako mislim, ja sam kanal, ja sam njemu to otpevao i on je onda rekao, dečko, mislim, ovo je fantastično. A šta si mi pitao još nešto? Vezano za pesmu našeg Rajka, Golema svirajka, šta je još sledeće što se sprema, koliko pesama imate, odakle je došla ta ideja i kako ste počeli da radite? Pa ta ideja je direktno i nedvosmisleno protekla od našeg poštovanog gitariste Bože Fridmana. Dakle, Bože je tvorac te ideje i mi smo nekako vrlo bojazno ušli u ceo taj projekat, ali na kraju krajeva pronašli smo se u tom i rekli smo da više ništa ne možemo drugo da sviramo nego cover rockera Smoravu. U našeg Rajka golema sviraljka je nekako kontraverzni hit rockera Smoravu, pa su mi odlučili za prvi spot snimimo za tu pesmu. Spot je rađen u saradnji sa Rax Medijom, odnosno Rax Medija je radila spot, to je Rale Petrović. U tom spotu videli ste glumce, misterizne, mislim, nisu bitni ti glumci. Moj brat Blizanac. Mislim, dobra, i sad to nije to toliko važno, ali dozvolite mi naravno i da još napomenem da dok se Masa u ritmu talasa, na bubnjivima je Vasa, dok vam psujem sunce žarko, na basu je Marko, ako vas iz prvog reda neka cura cmoki, zato što na gitari je Boki, naravno, neizostavni Boža Fridman, za njega nemam rimu i, mislim, potpuno nebitno. Pa i ove što pevamo, Maki, on je, mislim, potpuno nebitno. Određen broj ljudi ima već priliku da vas vidi uživo i da čuje kako to zvuči i kako ste se navežbali. Koja je sledeća prilika gde će ljudi moći da vas vide, šta su planovi, hoćete snimati neki spot, hoćete svidati uživo, šta su planovi konkretno Vesele mašine? Pa, za početak, planovi su da se mi oparimo mnogo. Kako je vruća voda da se ne oparite? Ne, mislim sa pare i to. Mislim, prvo da imamo paranormalno, onda ćemo da se osjećamo paranormalno. Pa planovi za dalje, u toku je snimanje novog spota, svidelo nam se prvi put sa Rax Medijom, pa će ponovo Rax Medija da radi spot. Ne znam da... Da će moj brat Blizanac da bude tu. Pa bit će sigurno, ne znam da vam otkrijem za koju pesmu je u pitanju spot. Samo, šefe, da otkrivam za koju pesmu će snimamo spot! Dakle, pesma, hvala, ti se vrne. Dakle, spot ćemo da snimamo za pesmu. Dakle, neki su ljudi imali prilike da nas vide uživo, to je bila naša mala tajna svirka. Čak smo čuli da po internetu neki ljudi su za novac izdavali lokaciju te svirke, ali uskoro očekujemo veliki koncert, šalno strano, očekujemo veliki koncert u Kragujevcu, sad pred kraj septembra, ali ono što je najbolje i najsigurnije to je da nas pratite na Facebooku, na Instagramu. Imate sajt neki? Sajt je u pripremi, Vesela mašina musicsbandensemble.com.rs. Baš dugačko. Pa jeste, mislim, bit će nešto kraće, tipa RSM, cover i to, ali vidjet ćemo polako. Dobro, a hoćete nastaviti u tom fazonu obrade rockera Smorava ili imate u planu da proširite repertoar? Mi proširujemo repertoar, rockeri Smorava imaju preko 220 hitova snimljenih izdatih. Vi ste pripremili koliko? Trenutno 24. Dobro. Za svirkicu. 2 sata i 10 minuta programa. Koja je tebi omiljena? Moja omiljena? Pa ne znam šta da vam kažem. Ja sam pročito dosta knjiga u stvari. Ne znam šta da vam kažem koja mi je omiljena. Dobro. Pa ništa, ajde sad ovako, da završimo priču ovde. Ajde reci nam na kom kanalu mogu da vas nađu, na YouTube-u i na Facebook stranici? Pa na YouTube-u kanal je Vesela mašina. Na Facebooku Vesela mašina, ja mislim da nismo mogli samo Vesela mašina, u stvari Vesela mašina band. Samo Vesela mašina.
znači samo vesela mašina. Samo vesela mašina, tako ko je. Ko hoće da vidi o čemu se radi, ako niste baš najbolje razumjeli Milčeva, to je zato što je on sa druge planete, a mi smo ovde, tako da možete potražiti sve na Facebooku i na YouTube kanalu i zaista mislim da će biti vrlo interesantno u narednom periodu da ih pratimo i da vidimo šta oni to rade.